da emocionalno nedostupne osobe se toliko bole biti ostavljene, da će one od straha pred ostavljanjem radije ostaviti vas. Ako ikako stignu, ali znate na koji način, ne na bilo koji način, pazite. Njima je i to stresno i njima se je teško oprostiti od tog odnosa i od vas, bez obzira što se nisu investirali u njega. Da će oni sebi pripremiti odstupnicu, ma ne jednu, moguće 2, 3, odstupnicu u obliku drugog partnera, partnerice, koji će im biti podrška, koji će već plesati oko njih, koji će im već pružati obožavanje, energiju, simpatiju, seks, sve, da bi oni lakše se otrgli od toga, otrgli od vas i od tog odnosa i pobjegli glavom bez obzira i